Drago mi je što si rekao predivnog. Ja sam ga i nacrtao. Ne znam, vidjet ću ga dobro nacrtao. Da, lijepo je, tu je jedna barka. Evo ga. Zapravo nacrtat ću Džinu. Nacrtat ću Džinu na plaži. Ja sam Džina. A ja sam Davor. I mi smo par broj 6. Dužna sam ono pisao. Ja sam isto gledo napisao, piše Bijela Udovica. Da. Ma, ne znam. Jesi to sa je napisao? Ne, Victoria. A onda okej, okay, onda znači. Ja sam stavio skraćenicu. UZM. Uzdrav mozak. Tako i mene sad u emisiji. Pojma. Jel je? Ona misli da ja ne znam, zato jer sam ja ovako taj novi. Misteriozan. Sve znam. Tako je ono, na K mu je još nešto. Ne znam, čekaj, ne znam. Čekaj, čekaj, čekaj. Ili je, nije Kantrida, čekaj, nije Kantrida, nego je... Laga, čekaj. Draga, jel ovo? Ja sam pol, točno sad ove godine sam... onda dobro napisala? Je, Kraljevice, da. Ja sam 23 godine Kraljevica, 23 godine Rijeka. Zapravo sam ja točnije od njega napisala. Ja to ne znam, čuć. To bi moglo biti sad smo... Kad je krenula ono korona i ona sve? Ja ju pratim od onda. Ami, majko, stvarno ne znam. Evo nam, mogu ja da... Strah mi može biti. Jel ovo ili... ili ovo? Ili... Koja je ima se? Evo! Dobro, ja sam stavio viš 2019. Ajde, okej. Od koje godine, ne znam od koje godine sam ja u emisiji, kamoli i od koje godine su oni u braku. Pa ne znam, ja bih rekla jedno 15-17 godina da su oni u braku, možda 12, a ne zapravo čekaj koliko Maxi Franko. Šta ćemo staviti, mi 17. A ne znam, majke ti, ne znam, ne znam. Bila tri brojke sad došla. Pogodila. Drago mi je što si rekao predivnog. Ja sam ga i nacrtao. Ne znam, vidjet ću ga dobro nacrtao. Da, lijepo je, tu je jedna barka. Evo ga. Zapravo nacrtat ću Džinu. Nacrtat ću Džinu na plaži. Evo ga, moji tigrovi. A, dobro, zna da nije sa X. Evo ga, bravo, bravo. Kako si podao, to sam ti rekla prije pol sata tek. Joj, meni. Joj, mene, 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 joj. Ne, pomeni, to će izmislit neko ime. Ne. Ajme, jadna ti, sam da vidim. Dobro, ali okej, okay, lirik je iz pjesme jedne, pa dobro. To sam mislio da je stavila i to, da, za... Da, da, da. A Prah i Pepo baš bi se mogli zvati drugi album. Drugi album će biti zvati Davor Džina.